ovde na ovom konkretnom lokalitetu danas došli smo da vidimo šta je to sjajno pronađeno. Pronađena je jedna divna građevina koja je u osnovi preko 60-70 kvadrata, koja je na svom prvom nivou imala prostoriju oslikanu freskama, što smo uspeli ovde da vidimo i u nekim fragmentima danas, ali neću da kažem džaba sve to što je urađeno, ali velika bi bila šteta ako ne pronađemo rešenje da u godinama koje su pred nama ovaj ovde prostor ugleda svetlost dana i da bude prikazan svojoj onoj publici. Pa samo je dovoljno pogledati i time da zaključim koliko đačkih ekskurzija, rekreativnih nastava prođe ovde rudnikom i koliko bi značajno bilo za našu decu da taj tračak, taj ocijaj našeg sjajnog srednjeg veka ugledaju upravo ovde. To je naš zadatak u vremenu koje dolazi i opština Gornji Milanovac će imati u Ministarstvu kulture dobrog i pouzdanog partnera kao što je to bilo i prethodnih godina.